Mi smo se videli posle včerašnje utakmice da je prokomentarišemo, ja lično nisam nezadovoljan, 3-0 protiv Beogradskog Partizana, ekipe koja je veoma kvalitetna, naši momci polako stasavaju. Pa jeste, kao što ste rekli, možda smo mogli bolje, međutim, ime kluba je pre svega uticalo na dečake. Tako je bilo i protiv Zvezde. S obzirom na renome Partizana i na činjenicu da su igrači našeg jučerašnjeg protivnika selektirani sa svih prostora i Srbije i bivših republika Jugoslavije, Partizan zaista ima ovako jedan kvalitet. Ne mogu da budem nezadovoljan rezultatom, mada smo mogli i bolje, ali ime kluba je učinilo svoje da dečaci budu malo sputani i da ne pokažu ono što mogu. Do 35. minuta smo se dobro držali, parirali u svim elementima igre, a onda jedan evrogol prelomio utakmicu, da tako kažem, i posle toga smo pali malo u igri, što se na kraju ogleda u rezultatu, krajnjem rezultatu od 3-0. Dobro, iz jakih utakmica se izlazi, da tako kažem, i jači i bolji. Sve ove jake utakmice će popraviti i nivo forme i kvalitet igre tvog tima. Pa naravno, naravno. Znači, svaka utakmica je novo iskustvo i ovim dečacima treba takve utakmice da vide kako to izgleda u jednom profesionalnom klubu sa profesionalnim obavezama i sa odgovornošću. Ovo je bilo i životno iskustvo, ne samo sportsko. Tako je. Mogli su da vide kako to izgleda. Ja mislim da je i ambijent učinio svoje, jer doći tamo i videti 9 igrališta jedno do drugog, na kome se u isto vreme odvijaju razno razne aktivnosti, znači na jednom trenira prvi tim, na drugom... Pravi fudbalski vašar. Tako je, da. Tako da je i to uticalo na dečake da budu malo ovako pod impresijom imena Partizana, ali kažem, znači sve u svemu zadovoljno. Moje lično mišljenje, treba biti strpljiv, bit će ovo dobar tim. I ja mislim, imamo štofa, da tako kažem. Uz jedan dobar rad mislim da ćemo mi biti u stanju da se ravnopravno nosimo sa svim ekipama iz ove naše lige. Upravo tako, Mučić se ovde iz Zvezde i Partizan. Ja mislim da će biti tako.